Pa ja sam vam u ova dva dana i bez pomoći pravnih savjetnika valjda pokazao koliko sam superioran u odnosu na celo tužilaštvo. I videli ste kako se proveo poslednji svedok tužilaštva. A zamislite još da sam imao i pomoć pravnih savjetnika ova dva dana, da sam bio na neprekidnoj vezi i da mi je stiglo i nekoliko svežih izjava. Ne donosite unapred procene. Ja i kad sam sam samcit u kosmosu, opet sam neuporedivo sposobniji od celog tužilaštva. I to ćete videti u ovih narednih nekoliko meseci, koliko je još ostalo tužilaštvu do okončanja postupka izvođenja dokaza optužbe. I to ne može biti razlog da mi oduzmete pravo da se branim. Jer onda nema nikakve odbrane ako vi meni to pravo oduzmete. Samo kratko sam hteo da se osvrnem na vaše posljednje reči pre javljanja gospodina Mandisa. Gospodine predsedajući, moja odbrana je zaista hendikepirana prestankom moje saradnje sa pravnim savjetnicima. Ali to što sam ja hendikepiran u smislu mogućnosti da se branim, ne znači da treba da primenite eutanaziju. Znate, odsekli su mi desnu nogu, skakućem na levoj nozi. Odsekli mi desnu ruku, borim se levom rukom. To nikako ne može biti razlog za oduzimanje prava na odbranu. Apsolutno ne može. To sam hteo da vam kažem. Rekao da ne mogu da se branim. Ja samo insistiram da je moja odbrana krajnje otežana ovakvim sekretarovim ponašanjem. Vi možda ne znate, gospodo sudije, ja sam bio dugogodišnji antikomunistički disident u Jugoslaviji. I često sam bio po zatvorima, osuđivan zbog mojih govora ili zbog mojih tekstova. Nikad se nije desilo pod komunističkim režimom da mi se nadzire komunikacija s advokatom. Nikada. Možda su je oni nadzirali, ali u tajnosti nisu smeli da pokažu da nadziru. Ja sam ubeđen da su sve moje razgovore sa pravnim savjetnicima u zatvoru prisluškivali, ali ne smeju da stave do znanja da su prisluškivali. A sad su mi unapred stavili do znanja da prisluškuju, e sad ja neću da razgovaram. A oni ne mogu upotrebiti ništa od onoga što su čuli prisluškivanjem u vreme kad su ilegalno prisluškivali. E tako su i komunisti radili. Ja sam formalno uvek imao pravo na neometanu i nenadziranu komunikaciju i u komunističkom režimu. A u civilizovanom svetu nigde ne postoji mogućnost da se nagleda komunikacija između optuženog i članova tima, najužeg tima odbrane. I pazite, ovo jeste jedan problem za celi proces. Ovo strašno ugrožava pravičnog procesa. Ali nisam ja taj koji ugrožava, nego sekretar. Nisam ja taj koji je to proizveo, nego sekretar svojom samovoljom. Jednu stvar kratko ovde rekao. David Tolbert bio je godinama zamenik sekretara Hansa Holciusa. I David Tolbert je u tom svojstvu meni svakog meseca u roku od 7 meseci zabranjivao 2004. godine svaki kontakt i sa porodicom i sa prijateljima, sa svakim živim, i telefonski i posete. 7 meseci sam bio u apsolutnoj izolaciji. Jedno od obrazloženja je bilo da je moja stranka, Srpska radikalna stranka, postigla veoma dobar rezultat na parlamentarnim izborima, pa postoji opasnost da bih ja mogao da utičem na formiranje nove vlade, a to nije u interesu mira, a ovaj sud je formiran u funkciji ostvarenja mira na Balkanu. I posle izvesnog vremena, taj David Tolbert napušta sekretarijat i postaje zamenik glavnog tužioca Carle Del Ponte. Evo vam flagrantan primjer čvrste sprege između sekretarijata i tužioca. I sad da ja pristanem da me sekretarijat prisluškuje. Neću. Evo ja imam argument zašto sumnjam da sekretarijat odmah sve dostavlja tužiocu. Dostavlja i ovako, ali tužilac ne sme javno to da koristi do čega je došao.
Da, mi... Dobro, ali vi svakako možete sve to da objasnite kada budete osporavali tu odluku obraćajući se predsjedniku suda.